dođi. Vule, Vule. Gde si, sine? Šta radiš to? Ubit ću te ja. Beži odatle. Ej ti, mangupe. Šta radiš to ti? Ima datum. Nema datuma. Nema. Ne piši datum. Dođi. Dođi, dušo, dođi. Ima gde si se sakrio, gde si? Znaćemo kad tata položio međunarodno pravo. Piše u indeksu. Šta radiš to, bebo moja jepa? Gde si? Ne. Beži. Sine, Vule, Vukašine, pogledaj mamu, Vuki, Vule. Ode. Ju! Vule, Viki. Kaži ne. Vule, Vuki cuki. Ajde jednom. Vule, Vuki. Izgubio si cipelu, sine. Nema ga! Evo ga! Vule! Dođi! Vidi! Vidi! Nema ga! Dođi ga! Vidi! Nema ga, dete! Evo ga! Nema ga! Tu si! Jovana, ako ova... Filmska zvezdo, gde si, Vukašine? Vule. Vuki. Kako ti radiš? Pokazi mami jednom. Jednom mi pokazi gde si. Želite da rešite pitanje grejanja? Ne. Na pravom ste mestu. Dobrodošli u Dom Komerc. Gasni i elektropoplovi. Ćao, Vule. Tečno gorivo